Sedi da ti nešto kažem. Ako si neko ko počinje YouTube ili razmišljaš da li da kreneš ili objavljaš videe, pa neki video dobije 1000-2000 pregleda, a neki jedva pređe i 100 pregleda, ja sam bila kao ti. U ovom videu govorimo sve o mojim greškama koje sam prošla tokom 2 godine na YouTube-u, da vi ne biste morali da te greške iste pravite. Neke sam pravila svesno, neke nesvesno. Ja sam sa YouTube-om počela pre oko 2 godine dana kada sam upisala jedan kurs digitalnog marketinga. Od tog kursa ništa konkretno do sada finansijski nisam dobila, osim što sam primljena u jednu agenciju za mirno rešavanje sporova na osnovu biografije koju sam napisala po uputima iz jednog kursa sa te online platforme. Ta online platforma o učenju digitalnog marketinga imala je jednu veoma dobru udicu za mene, nešto tipa posle ovog kursa vi ćete moći finansijski da se samostalite. I naravno da ja to nisam poverovala, međutim rekla sam sebi hajde da vidimo o čemu se tu radi, ako ništa ja ću uspeti da htela sam da naučim pravila storytellinga. Mali broj ljudi je otpao na tom konkursu, tako da ja ne smatram da je to neki veliki uspeh, ali da, moja biografija bi izgledala drugačije bez tog kursa, ali oni su imali i kurs YouTube-a koji je bio jako zastareo, da kažem nije u skladu sa tim vremenom kada sam ja upisala kurs, međutim ja sam tada videla benefite i koliko je YouTube fair prema nama koji smo iz Srbije, odnosno sa ovog balkanskog prostora, jer on nama omogućava punu monetizaciju za razliku od drugih. I tako ja počinjem da pratim druge YouTubere, odnosno počinjem da pravim razliku između content kreatora i influencera i počinjem da gledam svetske influencere, odnosno one koji objavljuju na engleskom jeziku i na ruskom jeziku. Meni su prvi, da kažemo, youtuberi koje sam počela malo duže da pratim i konstantnije bili ruski youtuberi. Prvi kanal koji sam zapratila bio je jedna youtuberka koja ima platformu i YouTube kanal o učenju ruskog jezika, o ruskom pa-ruski. Tada ja otvaram YouTube kanal i krećem onako neiskusno da objavljujem, mada imala sam neke, da tako kažemo, izazove, odnosno već tada sam htjela da vidim da li mogu da dođem do 1000 pratilaca bez ikakve opreme. Oprema koju sam ja tada imala i moj telefon, a to je bio Samsung A13 i gotovo svi videi su snimani sa tim telefonom. Ono što je bilo zanimljivo je da sam ja u jednom trenutku htjela da snimim i objavim nešto na Instagram i onda sam videla da nisam mogla da skinem onu aplikaciju Edits, tako da možete da zamislite koliko je u stvari taj telefon zastareo. Imam jedan stativ koji je polomljen, koji i dalje koristim i imam i nekakav mikrofon, međutim on i dalje stoji u fioci zato što mislim da on uopšte ne funkcioniše. To vam ne savjetujem da radite. Znači to je prvi bio challenge, stara dobra srpska reč challenge. Vidjet ću. Objavila sam nekoliko videa na engleskom jeziku, malih do minut, jer me interesovalo da li mogu da preskočim srpsko tržište i da odem na, da tako kažem, na prostor gde govore ljudi engleski jezik i da, to je moguće. Definitivno, ukoliko objavite video na engleskom jeziku, on će doći do te publike na engleskom jeziku. Ukoliko nešto objavite na ruskom jeziku, imala sam i taj slučaj da sam objavila deo sa koncerta jedne ruske pevačice i taj
video kratki je došao i do znači, Ruske federacije. Vidjela sam također to što govore ti YouTube guruji, da mala promjena u naslovu ili u opisu mogu da promene celokupan domet jednog YouTube videa. Međutim, ono što sam ja najviše grešila i što i dalje grešim je što sam bila nekonzistentna, odnosno nisam objavljivala redovno, tako da jedan najvažniji savjet, naravno, koji može bilo ko da vam da, ko je na YouTube-u, jeste da objavljujete redovno, odnosno da imate neki plan objavljivanja, neka to bude jedan dan i da objavljujete svaki put tog dana, jer tako će vas algoritam zapamtiti, jer u suprotnom, ukoliko ste čak i česti jedno vrijeme, a ukoliko posle toga rijetko objavljujete na ovoj mreži, algoritam jednostavno neće znati da vi postojite. Sad, mislim, nisam ja nikakav stručnjak za YouTube algoritam, međutim i ne mislim da je algoritam bitan, zato što su ljudi ti koji čine da video vaš postane kvalitetan i sadržaj vašeg videa, a ne sam algoritam. Međutim, ukoliko vi objavljujete rijetko i ti ljudi koji vas zavole, čija energija bude slična vama, pa oni budu gledali vaše videe, također će zaboraviti da vi postojite. Tako da, moj savjet je da objavljujete redovno, uvek u isto vrijeme, da li će to biti jednom nedeljno, češće. Za neki uspjeh koji je konstantan na YouTube-u morate biti redovni i predvidljivi, i ja sam vam živi dokaz za to. Kada sam objavljivala redovno svake nedelje u isto vrijeme, onda je YouTube gurao moje videe, međutim posle 4 mjeseca neobjavljivanja vi malte ne podižete tu mrežu ponovo iznova. Sada, kada sam ja upisala tu online platformu za učenje digitalnog marketinga, meni YouTube nije bio ni podrazno u planu da otvorim kanal. Nije mi uopšte bio prioritet ni digitalni marketing, već neke druge stvari u svom životu sam planirala prvo da sredim i nikakvu opremu nisam kupila, znači samo sam snimala na svom telefonu, kao što sam već prethodno rekla. Uzela sam neki stativ koji se polomio, koji i dalje koristim, i mikrofon koji ne funkcioniše. Međutim, ja bih vam savjetovala da kupite neki pristojan mikrofon, jer je jako bitno kakav je kvalitet vaših videa, odnosno kakav je zvuk na vašim videima. Imam nekoliko videa gdje je zvuk jako loš, tako da planiram da ili opet editujem te videe ili da uradim neki update tih videa. Sad, ono što ja planiram da promenim ako počnem malo ozbiljnije da se bavim YouTube-om je svakako laptop, zato što mi se život smuči kada krenem da editujem svoje videe. Kupila bih neki koji je dobar i koji dozvoljava brzi edit. Što se tiče platformi za editovanje, ja sam na početku koristila CapCut, međutim kada je CapCut uveo taj plaćeni režim za većinu svojih nekih alata koje sam ja koristila i kada je uveo watermark, onda sam prestala da editujem na njemu i prešla sam na DaVinci Resolve i zaista bih voljela da naučim da editujem na tom kanalu. Ono što prvo hoću da naučim jeste kako zvuk da koristim na pravi način i kako bih voljela bih da naučim da vlogujem na pravi način, na način koji meni paše. Ja sam učila od početka i objavljivala, što naravno nije pametno, zato što se vi predstavite kao neki totalni antiprofesionalac, odnosno postajete totalno neprofesionalni, objavljujete nešto što je apsolutno neprofesionalno, ali po meni ima nekakav kvalitet. Meni na početku nije bilo jasno zašto neki video gdje ja objavim tačnu korist za konkretnu grupu ljudi, zašto on dobije oko 200 pregleda. Recimo,
video gdje ja objavljujem recept za kuglice koje su meni optimizovale moj hormonalni status. Dobio je negdje oko 200 pregleda. Vjerovatno da sam napisala kako da povećavate svoj anti-Millerov hormon za 5 dana, da bi taj video imao mnogo više pregleda, zato što bih izazvala znatiželju kod ljudi. Međutim, ja sam odlučila da na mom kanalu neće biti nikakvih skandala, neće biti ničega što, da tako kažem, na jeftin način diže ljudima dopamin, jer toga svuda ima, na svakom koraku imate šokantne neke naslove koji vas nagone da pročitate ili pogledate o čemu se radi i vidite da to ili nije to što ste vi pročitali ili vas uopšte ne interesuju te informacije. Tako da sam ja odlučila da na mom kanalu neće biti nikakvih skandala, šokantnih stvari, šokantnih naslova i šokantnih sličica. Iako je to onako nije u skladu sa pravilima o kojima pričaju YouTube gurovi. Što se tiče video recepata, oni će ostati i dalje na mom kanalu, jer i oni su bili eksperiment na njemu i dalje će ostati zato što ti video recepti imaju jedan poseban značaj za mene. To je u stvari negdje baka, odnosno mama kuhinja, i moja baka više nije živa. Znam da će ti videi jednog dana imati posebnu vrijednost za mene kao jedna video beležnica, odnosno video kuvar. Eto, neki ljudi imaju kuvare u pisanom obliku, a ja imam u digitalnom obliku. Sad za te video recepte moj cilj je da vas provedem od tačke A do konačnog rezultata, znači od svih sastojaka do konačnog rezultata, bez obzira šta je to. Znači nije mi cilj da imam neku estetičnu kuhinju ili kuhinju studio i da vi posle odgledanog videa ne znate kako da napravite to jelo. Meni se čini da posle mog videa vi možete da tačno napravite to jelo, iako ste početnik, iako uopšte ne znate da ga pravite, tako da meni je cilj da delim konkretnu vrijednost za ljude koje zanima to što ja objavljam. Da, inspiracija. Moja inspiracija definitivno su bili ruski youtuberi. Prvo jedna Irina koja ima kanal YouTube o ruskom pa ruski, zatim Aleksandar Bosnova, Ksenija Kalm i jedna Amerikanka ruskog porekla koja sada preživljava, da tako kažem, jedan kreativni burnout, i onda sam izhvatila da taj kreativni burnout isto može da bude tako opasan, tako da definitivno ukoliko počnete da objavljujete na YouTube-u, dobro razmislite da li vi hoćete da vaše lice postane javno, zato što i to ima neke svoje loše strane. Zato i neću reći ko je ona. Zatim, ja ne bih da vam dajem savjete tipa da treba da vam bude naslov i sličica, odnosno title i thumbnail dobri i prema nekim pravilima koje savjetuju YouTube gurui, odnosno koje postoje. Mogu da vam kažem samo ukoliko to se potrudite i uradite na takav način, zaista i video će dobiti više pregleda, zato što ja kad god se malo više potrudim, onda i video bolje ode u etar, da tako kažem. Ono o čemu ja hoću da vam kažem, da vam pričam, jeste emocija. Ukoliko se vi emotivno, odnosno ukoliko se vaša energija poklopi sa energijom onoga ko vas gleda, onda ste na pravom putu. Ukoliko uspijete da prenesete emociju koju ste želeli tim videom, onda je to pravi pogodak. Sad, neki videi sami po sebi nisu za veliku grupu ljudi. Nekada se vi povezujete sa svojom publikom koja vas već prati na jednom dubljem nivou, tako da neki videi neće doći do mnogo ljudi koji vas ne prate.
Neki bi rekli da sam ja neki YouTube stručnjak. Ne, ja nisam uopšte YouTube stručnjak. Ja samo pokušavam da podelim sa vama sve ono što sam ja zaključila tokom ove 2 godine dana, za one koji tek počinju, za one koji razmišljaju da li će da počnu sa YouTube-om ili ne. Najvažniji savjet je da budete predvidljivi i redovni u objavljivanju, da imate svoje neko vrijeme u objavljivanju i ja se javno obavezujem da ću biti redovna, odnosno da ću ustanoviti neki moj vremenski okvir u objavljivanju koji ja mogu da ispratim. Sad, htjela bih da se osvrnem na nešto što sam već rekla na početku. Meni nije bilo jasno zašto neki videi gdje ja podelim nešto što rešava problem jednoj konkretnoj grupi ljudi ne dođe do njih. I onda sam se posavjetovala sa veštačkom inteligencijom i evo šta su mi oni rekli. Konkretno sam rekla za onaj video o kuglicama za balansiranje hormona. Ukoliko bi taj naslov bio drugačiji, ukoliko bi taj naslov bio skandalozan ili izazivao nekakvu znatiželju, verovatno bi ljudi malo češće kliknuli da pogledaju o čemu se tu radi. Sada, ukoliko je to u skladu sa vašim vrijednostima, onda postarajte se da vaši videi imaju te malo šokantnije naslove i sličice koje će pratiti te naslove. I zaista mislim da za početak nije bitna oprema, posebno u onom periodu kada se vi pronalazite. Ja sam u tom periodu, pa zato pričam da mi nije bitna oprema, jer se ja još uvijek pronalazim kakav sadržaj želim da delim, šta će biti moja niša i ostalo, zato što kao i svi overthinkeri ja imam mnogo tema koje bi voljela da obrađujem, a to nije pamet. Sada je jedna ozbiljna tema o kojoj bih htjela da razgovaram, to su komentari. Svaki komentar je dobar, rekli bi. To je ista ona deviza kao i deviza svaka reklama je dobra. Ma koliko vi to znate, nekada će neko uspjeti da vas izuje iz cipela, da tako kažem. Ma koliko vi znate da vama svaki komentar govori algoritmu u suštini da je taj video dobar i da će vas slati češće na vidove drugih ljudi, oni koji vas možda i ne prate, uvek, odnosno često će se desiti da vas, i pored toga što vi to znate, neki komentar demorališe, da vas, da kažemo, skrene sa puta, da vam ubaci neku bubicu o kojoj ne bi razmišljali da nije bilo tog komentara. Generalan savjet koji sam ja usvojila i pre YouTube-a, ako može da se primeni na komentare na YouTube-u, glasi: tuđa mišljenja vama ne plaćaju račun. Ponovit ću. Tuđa mišljenja vama ne plaćaju račun. A ako baš hoćete da dobijete što manje negativnih komentara, onda možete da u smernicama napišete kakvi komentari su dobrodošli na vašem YouTube kanalu i mogu da vam kažem, otkada sam ja to uradila, onda negativnih komentara od tada skoro da i nema. Imala sam nekoliko negativnih komentara. Najteže je to uraditi, najteže je izazvati emociju u drugom čoveku i sada najbolje je kada vi izazovete pozitivnu emociju. Međutim, i kada izazovete neku negativnu emociju, vi ste na neki način postigli nekakav uspeh, da tako kažem. Ne zato što ste izazvali negativnu reakciju kod tog čoveka, već na taj način vi znate da ste vi uradili dobar posao, da ste napravili dobar video. Jer YouTube vam je isto kao i TV. Ukoliko vam se ne sviđa nečiji sadržaj, možete samo da promenite kanal i da ne gledate to što taj kreator objavi. Sad da vam ispričam jednu priču. Ja sam bila isprovocirana
komentarom na YouTube kanalu jednog našeg poznatog YouTubera i baš sam objavila tako neki komentar da nije bitno i da ne treba da bude bitno tom čoveku što dobija negativne komentare i da ne treba da se obazire na te negativne komentare jer je on to radio i da ne treba da ga interesuju ni pozitivni komentari, a kamoli negativni. I onda su ostali krenuli da se zezaju na račun tog mog komentara. I taj YouTuber je zatvorio mogućnost komentarisanja. Posle određenog vremena je opet otvorio mogućnost, evo sada sam uradila nešto, sada sam nogom udarila u stativ. Posle određenog vremena taj YouTuber je ponovo omogućio komentarisanje, što vam govori o tome koliko su u stvari komentari bitni, pa i oni negativni, jer stopa njegovih pregleda, ja sam baš pratila, je opala. Tako da ne brinite o tome ko šta komentariše na vašem kanalu. Sljedeća tema. Što se tiče monetizacije, ja nemam iskustvo da pričam o tome zato što nisam monetizovana. Međutim, moj neki generalni stav po tom pitanju je da ne sme YouTube da vam bude, odnosno ne sme novac od YouTube-a da vam bude primaran razlog zašto ste na YouTube-u. To je negde moj generalni stav za svaku profesiju, za uspeh na tom planu, jer ukoliko je primaran razlog novac, po meni nikada nećete postati uspešni ni u kojoj oblasti. O čemu vi treba da vodite računa, da li je tu vaše znanje i vaša strast. I ukoliko se tako postavite i ukoliko pare dođu, to je dobro, ukoliko ne dođu, nema veze, jer i kreativan burnout je veoma ozbiljna stvar, to sam malo pre rekla, zato što, nažalost, sam videla, nisam ispratila sve i kreativni burnout je jednog od mojih omiljenih YouTubera, to je jedna Amerikanka ruskog porekla koja sada doživljava kreativni burnout, odnosno sklanja se sa YouTube-a, jer vaše lice postaje javno, a to vam je kao ono, pazi što želiš, možda ti se to i ostvari. Svi hoće da budu, recimo, bogati, ali to podrazumeva i da svaki dan se družite sa bankarima, sa advokatima, sa knjigovođama, sa raznim ljudima iz te sfere i da li vi, recimo, to želite. Tako i za kreatore. Vama ovdje na neki način lice postaje javno i morate dobro da razmislite da li vi to zaista želite. Ukoliko želite, samo napad. Otprilike YouTube nije sprint, YouTube je maraton. Ja sam maratonac u zagradi, da tako kažem. Sadržaj je tema koja je negdje došla kao posljednja, a verovatno je najvažnija, odnosno najvažnija je to tema. Vidite da ja snimam ispred prozora, znači da ja zaista živim ono što vam govorim i da nemam neku opremu. Zato i mi je bilo potrebno 2 godine dana da dođem do 1000 pratilaca i zato vi ne treba to da radite. Međutim, negdje sam pročitala da samo 8% YouTubera dođe do 1000 pratilaca i da je Mr. Beastu trebalo oko godinu dana da dođe do 1000 pratilaca, tako da slobodno krenite i nemojte da vas to obeshrabri. Što se tiče sadržaja, po meni, po mom mišljenju, koji ne mora biti tačno, treba da radite ono što volite, ne ono gde su pare, ne one teme gde su pare, nego ono što volite i ono u čemu ste dobri i gde je vaša strast. Pre nekih 2 meseca sam pročitala u knjizi The Diary of Sale je da ako hoćete da postanete dobri u nekoj oblasti, potrebno je da počnete da podučavate ljude toj oblasti. Napisat ću tačan citat, ukoliko se razlikuje to što sam ja rekla. Tako da, idite tamo gdje je vaša strast, idite ka onome što već znate da radite. I na YouTube-u znate da možete da nađete sve teme koje postoje.
Znači, ne postoji neka oblast koju sam ja htjela da naučim, a da nisam mogla da je pronađem na YouTube-u. Posebno ukoliko se radi o engleskom govornom području, ukoliko znate engleski jezik. Ja sam dok sam bila trudna pratila jednog ginekologa i jednu medicinsku sestru koje su bukvalno delile savjete iz nedelje u nedelju, iz nedelje u nedelju o svemu što je mene interesovalo i tačno je da nekih možda tema da neke teme nisu pokrivene na našem jeziku, međutim, eto, tu vam je šansa da obradite te teme na pravi način i da dođete do svoje publike. Ovo je po meni zlatan savjet koji ja nisam iskoristila do sada, ali eto. Iako su gotovo sve teme na YouTube-u pokrivene, ja nisam našla neku temu koju sam tražila, u stvari jesam možda jednu, nisam je našla na našem jeziku, to je neka recenzija neke nosiljke za bebe. To sam tražila i nisam pronašla, ali gotovo sve što sam tražila pronašla sam, od recepata do kod, do financijskih savjeta, savjeta o ličnim financijama, kanala koji vas kao stranca uči drugi jezik. YouTube po meni nije prezasićen, odnosno svačija šansa postoji. Bitno je kako je iskoristite i ukoliko vi nađete i donesete neki svoj ugao i ako date neki svoj kreativni doprinos toj temi, bit će ljudi koji će htjeti da vas prate i ukoliko se poklopite energetski sa tim čovjekom, onda ste na pravom putu. Otprilike sam rekla sve što sam htjela da kažem u ovom videu. Voljela bih da čujem i vaše mišljenje na ovu temu, neki vaš komentar. Voljela bih da mi date neke savjete što se tiče opreme koju bi mogla da počnem da kupujem. Prvo bi trebalo da kupim neki dobar mikrofon. I definitivno ono što bih voljela da bude više na ovom kanalu, to su komentari i to ne samo komentari super, lepo, divno, nice i ostalo, već da se na ovom kanalu razvije malo jedna žešća, da tako kažem, odnosno veća diskusija. Tako da komentari i diskusija dole ispod videa su svakako dobrodošli. Hvala vam ako ste odgledali ovaj video do kraja i mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!